Ljudi, mnogo je vruće da bih snimao klip, ali ipak ću se žrtvovati za YouTube i snimit ću klip. Ali znajte, ovo je posljednji klip koji ja snimam ovog leta. Znate što Linus snima as fast as possible? Zato što je napolju 40 stepeni, on hoće što pre da snimi klip. Dobro, ali njegovi klipovi nisu shit, već su stvarno dobri. Ali zato snima as fast as possible. Provalio sam te, Linus, provalio sam te. Zato snima što brže to... Što brže? As fast as... Aha, što brže to mogu. Danas mi nećemo as fast as possible, zato što mi hoćemo kvalitet. Danas ćemo pričati laptop vs desktop, čiji sam ja fan. I zašto zapravo volim desktop? Već sam rekao čiji sam fan. Zašto volim desktop i zašto su laptopovi, a u nekim segmentima bolje od desktopa, ali jednostavno mislim da mali broj ljudi ima potrebu za laptopima. Ali hajde da pređemo na kratke crte. Kao što sam rekao, laptopove ljudi kupuju iz čistog fazona. Verujte mi da 90% ljudi koji kupuju laptop zapravo ne treba laptop. Jednostavno u fazonu sam, ej, hoću da imam laptop. Ej, svi imaju laptop, hoću ja da imam laptop. Ej, krenu na faks, hoću laptop. Ljudi, ne trebam laptop, znate, 300-500 evra kad možda kupiti desktop od 100 evra da završi posao. Kapirate? Razumijem ljude koji treba da nose laptop na faksu. Ali većini ljudi laptop stoji kući na stolu. Ali oni hoće laptop da budu moderni, neće desktop da sede za stolu. Hoće da se zavanu stolicu ovako i u fotelji da gledaju filmove. Ljudi, kupili ste laptop da vam vrši posao, ne da gledate filmove. Kapirate? Ne, ne kapirate. I nikada neće. Zato što hoću da se nauči da laptop ne trebate kupiti, zato što recimo mod. Laptop trebate kupiti kada vam treba, recimo koliko putujete stalo, tada kupite laptop. Ali imam jedno veoma dobro rješenje za vas, zašto ne kupite tablet recimo? Kupite ili dobar mobilni telefon i tastaturu nakačite koliko vam treba. To je jedna veoma dobra kombinacija. Pa ja mogu da garantujem da 2-5% ljudima stvarno treba laptop. Oni koji kupe, naravno. Garantujem da svi ostali možete da koriste desktop. Kao što sam rekao, odmah ljudi na faks trebamo laptop. Šta ćemo laptop? Odite kući, zakačite desktop, košta vas tipa 100-150 evra, imat ćete bolji desktop, moćete bolje, brže da radite, a vi hoćete da gledate laptop i da gledate filmove. Okej, zato ste kupili. Dobro, mnogo hejte laptop, ali hajde da pređemo u kratkim crtama. Laptop vs desktop. Laptop je skuplji od desktopa, po bilo kojoj kategoriji. Okej, mobilan je, jeste, možda se prenosi sa mesta na mesto. Pored što laptop ima bateriju i ona će da crkne. Jednostavno, laptopovi ne može toliko dosta da drže bateriju, jednostavno troši se. I to je to. Tako da neka mobilnost, ukoliko nemate dobru bateriju i dobar laptop ili neki power bank, jednostavno mobilnost nije toliko dobra. Osim naravno ukoliko nemate power bank ili dobru bateriju, ko što se ve. Uff, ja što pre da završim ovaj klip, zato što vrućina je bio mi dva svetla, u stvari 3, 4, 2 tamo, 1 ovom, 1 tamo, a ja dužim ovaj klip, hajde završimo što pre. Dosta sam stvarno ishejtao laptop, ali da vidimo u kojim stvarima je laptop još gore od desktopa. Da, zvuči smiješno, ali stvarno još gore od desktopa. Kao što smo rekli, mobilnost je na nekom dobrom nivou, ali za tu svrhu jednostavno tablet i powerbank završava posao. Desktop se lako čisti i lakše se dijagnozira ukoliko dođe do kvara, što znači da popravka desktopa mnogo je jeftinija nego laptopa. Primjera radi, da bi smo otvorili laptop i očistili ga, ljudi će vam naplatiti pa 1000-2000 dinara za to. Bilo koji servis neće ispod 1000 dinara da... A nekak 1000, 15-20 euro ni jedan servis neće načistiti laptop. Naravno, koliko nije račke pa on ima prijatelje pa hoće svima načistiti za džabe zato što on voli, zato što je to račke, zato što on dobro. Desktop jednostavno uzmete, skinete komponente, ne morate da skidete. Uzmete kompresor i usisivač i usisati, izduvati, šta god. Došli smo do zaključka da je laptop samo dobar u mobilnosti. Jednostavno, za gaming laptop morate izdvojiti ogromnu sumu novca, za te pare možete napraviti pa ne aš daju, ljudi, aš dajću za sve periferijama i monitorom, mišta, statura, će sve brutalno možda napraviti desktop, kao što čuli. Za gaming, koliko hoćete za gaming, vi ste budali, iskreno vam kažem, za laptop, za gaming, vi ste budali koliko hoćete kupiti, ali koliko hoćete desktop, vi ste pravi care, jer desktop je zakon za gaming. Što se tiče poslovnih svrha, pa hajde da kažemo koliko putujete, laptop je okej. Okay. Ali ukoliko ste stacionirani, desktop kida. Ljudi, jeftinije mnogo i kida će, brže ćete odraditi poslove. Ali šta je još jedna dobra stvar kod laptopa, što recimo, nemate mnogo kablova, ukoliko nemate mesta, živite tipa u jednostavnom stanu, to je okej. Okay. Laptop je okej, okay, za to sve. Ali opet, desktop, ljudi, desktop, kapirate, desktop. 300 puta ću reći, desktop, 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 desktop. Kupite desktop računar, ne laptop. Nemate da budete lenji da stavite u krivu i gledate u krevet i da koristite laptop, već kupite tako i desktop. On je najveći, da za gaming kide desktop. Mislim da sam dosta pričao, odnosno dosta sam ishejtao laptop i zašto zapravo ja nikada nisam kupio laptop, a verujem da nikada i neću kupiti laptop, naravno, koliko desktop nestane, morat ću kupiti laptop, ali nikada desktop neće nestati.
Ćao. Znam da sam iskejtio laptop, ali ovu priliku sam čekao da iskejtujem laptop. Ljudi, nikada ne kupujte laptop. Jel' mi jasno? 10 kod 10.